Voda iz česme u Zrenjaninu zabranjena je za upotrebu od 2004. godine zbog povećene koncentracije arsena i od tada se pokušava rešiti ovaj problem. 2017. godine izgrađena je i fabrika vode, iz koje tadašnji investitor nije uspeo da obezbedi zdravu pijaću vodu za Zrenjanince. Ugovorom koji se potpisuje sutra u Vladi Republike Srbije, investitor se obavezuje da doradi i ponovo opremi upravo ovu fabriku. Investitor je takođe u pregovorima da angažuje Institut Jaroslav Černi, najreferentniju ustanovu u našoj državi koja se tiče problema, rešavanja problema sa pijaćom vodom. Takođe, mi smo angažovali struku, iza nas stoji Vlada Republike Srbije, investitor ulaže 18 miliona evra, dakle, ovaj projekat. Problem zdrave pijaće vode u prethodnom periodu se rešavao na sistematičan način. U 4 mesne zajednice koje su imale najstariju vodovodnu mrežu, zamenjene su cevi, nabavljeni su merno-regulacioni uređaji, a sledi i modernizacija i automatizacija izvorišta. Novi pristup je podrazumevao, dakle, da sagledamo celokupan sistem vodosnabdevanja teritorije grada Zrenjanina. Dakle, ne samo fabriku kao jedan deo, jednu kariku tog sistema, dakle, nego i naše izvorišta, bunare, naše vodovodne cevi i na kraju, dakle, do samih korisnika vodomere. Ugovor sa investitorom grad Zrenjanin potpisuje sutra uz podršku Vlade Republike Srbije, a plan lokalne samouprave jeste da se do prvog kvartala 2024. godine skine zabrana upotrebe vode za piće.